Suzana Mandžić, estradna zvezda, kako se to može da kaže, povremeno je pominjala da je iz Pirota i na neki način se ponosila time što je Piroćanka. Ja sam lično poznavao njenoga oca, Aleksandra Mandžića, poznatog novinara. Kako veše, Aca Šurka? Aca Šurka i njenoga strica Mokana Dušana Mandžića, koji je bio sjajan pevač otprilike za naše lokalne uslove. Sada, kada se Suzani pružila prilika da u okviru emisije Na večeri kod Suzane Mandžić prikaže svoje pirotsko poreklo, to je učinila na najbolji mogući način. Gotovo da ne pamtim emisiju o Pirotu i Piroćancima u kojima se čulo više komplimenata u korist Piroćanaca, u korist vrednosti koje Pirot ima. Naravno, najviše se odnosilo na peglanu kobasicu, na pirotski kačkavanj i na sve ostalo, ali je Suzana kao vesela dama punim plućima i punim srcem govorila sa velikom dozom ljubavi prema Piroćancima sve ono što je trebalo da kaže o našem gradu. O Suzani znamo dosta, međutim, ja imam tu želju da krenem u te neke razgovore. Imam utisak da o Aci Šurki, Aci Mandžiću malo znam. Mandžić je bio solidan novinar politike, koliko je meni poznato, znači naš kolega, koliko je meni poznato, on je imao značajno mesto u tom našem najstarijem listu, ali nisam siguran da je to negde zabeleženo posebno kao njegov poseban doprinos razvoju liste kao celine. Međutim, to uopšte ne menja stvar kada je reč o činjenici da se on takođe ponosio što je Piroćanac i što je tu ljubav prema Pirotu preneo na svoju ćerku, a ona sada na svoju decu, jer su tokom emisije pripremi večere pomagale njene ćerke, pokazujući takođe neka znanja o kulinarskoj vištini Piroćanaca, što je sve ukupno delovalo veoma simpatično. Gde su Mandžići stanovali? Mandžići su stanovali u ulici Nikole Tesle. I u mojoj ulici? Da. Ja sam tamo rođen. Jeste. Zato pitam. Zato i pitam. Posle odlaska Aleksandra Mandžića u Beograd, njegov brat Dušan Mokan je se dugo zadržao ovde u Pirotu i lozu Mandžićevih na lep način nastavila je Suzana, koja je, kao što se zna, veoma popularna. Naravno da ja, da sad upotrebim izraz koji vi mladi koristite, ne padam na estradu i na estradne ličnosti, ali me kupila, kako se to kaže, svojom spremnošću da pohvali Pirot i Piroćance i da napravi, uslovno sada rečeno, reklamu koju malo ko može od Piroćanaca da očekuje, posebno kada je reč o takvoj emisiji. Ja sam Suzanu dovodio na neke programe naše, sportiste godine i tako dalje. Sećam se da je bila izuzetno raspoložena, da je bilo drago što je došla tu i peva dobro. Odakle njima ta žica, da tako kažem? Kažu da je Aca Šurka peva dobro. Pa, u emisiji je ona rekla ovako: mene je bilo, uslovno rečeno, nezgodno ili mi je sramota bilo da pevam zato što su svi u porodici pevali bolje od mene. I ja sam propevala tek kasnije. Te večeri, kao domaćica, je pevala glasom koji je oduševio čak i njene koleginice, kakva je Gordana Lazarević i kakva je Cakana i kako se tako zove ta dama, i pokazala vrhunski prvo kvalitet pevački, a zatim sa tolikom oduševljenjem pevala "Oj, devojče Piroćanče", svojom ličnošću manifestujući kako izgledaju Piroćanke i Piroćanci, jer ona i sada u godinama, u najboljim godinama, izgleda zaista izvanredno, ali da čak i ne izgleda izvanredno fizički, ona je toliko vedra i vesela duha da je to njena veselost, uslovno sada rečeno, zarazna i prelazi na svakoga ko je čuje i vidi.